Drugari, želeo bih ovim jednim kratkim snimkom da pokažem šta je Srbija i koliko je usredna zemlja u kojoj živimo. Ovo je paket koji mi je danas stigao. Ocarinjen, to vidimo po ovome, a mislim i platio sam. Platio sam 2700, odnosno 2800, ne znam zašto je zaokružena cifra. Paket sam platio, znači 2800 carinu. Paket je inače koštao, evo koliko, 70 evra, odnosno ugrubo nekih 8.500. Na 8.500 carina je naplatila skoro 3.000 dinara. Da ne kažemo samo što je naplatila 3.000 dinara, skoro pa pola, nego ga je držala 2 nedelje. Inače, kada ne od carine, kada ne prođe carinu nego stigne bez carina, i to se dešava retko kada naravno, stigne za 8 do 10 dana. A oni su ga držali skoro 3 nedelje, 2,5-3 nedelje. Eto, ko banana od države.